Mnogi fanovi sa nestrpljenjem čekuju nastavak filma Montevideo, a sada je stigao i prvi trejler za nastavak filma. Montevideo, Bog te video, svakako je jedan od najpopularnijih domaćih filmova, a ogromna gledanost koju je zabeležio kvalifikovala ga je i za snimanjem drugog nastavka Montevideo, vidimo se. Mnogobrojni obožavaoci filma Montevideo, Bog te video jedva čekaju da vide nove avanture svojih junaka. Naime, saga o srpskim fudbalerima na putu za Uruguay se nastavlja, a komične situacije kroz koje će prolaziti bit će zabeležene u nastavku pod nazivom Montevideo, vidimo se. Drugi film o učešću naše fudbalske reprezentacije na svetskom prvenstvu u režiji Dragana Bjelogrlića najavljen je zvaničnim trejlerom koji možete da pogledate tako što ćete kliknuti na link u opisu ove vesti.